Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i uvek i u sve vekove vekova, amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sile i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Duše slugu svoji, čuvajući ih u blaženom životu, koji je u tebi čovekoljubče. U počivalištu Tvome, Gospode, gde počivaju svi Tvoji sveti,